Venga, capite. Basta il vino, vediamo. Solo il figa. A što vam malo radi pa stane, malo radi pa stane. Nema sad ADSL. A? Nema sad ADSL. Kako nema sad ADSL? Kako nema sad ADSL? Sve preko vada cijelo ide. Ostali mara. Evo ga penal. Evo ga penal, debeli. Koji penal sam? Evo ga kako uđi. Padaj tu. Gonjao li te? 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 A joj, pobiju, gledaj potrpate, cela klupa, kuži ovo. Pa mogu se udaviti. Gledaj, sam mogla se udaviti. Evo je Miloš, gledaj Miloš na djubre. Miloš odskočio na mene da se udavi, gledaj šta radi. Ćao, debel, dajim. A u majko ti, Bože. Valja, ali, daj dalje. Valja. I daj ću petom. Bravo, bez joj dan. Vidi gore. Čekaj dalje. Jel ja, bežiš ono što je bilo jebada sad. Ti znao Bog obećao si, ja pođu da će dati gol, ispredio se obećanje. Reci nam nešto, kako je dao Bog? Lepo, došla mi na došla, evo, ja sam sutirao, šutno i dao sam gol. Znao za prijedlog Boška o Lepcinu. Ja nisam, ja sam. Radio ja sam. To ti sam ovdje. Ja sam ovdje. I da si ekipe, kapitan ekipe. Ja jesu. Umjesto sam da slušaj sa igrač. Dobro, slušam ja njih. Provališ na treningi. Ponekad dođe, radim. Ponekad dođe. Pola pet. Dođiš na treningi, ponekad dođe, radim. Pola pet. Sljedeć jutarnu kad će zati gol. Hoće. Do godine. Do godine. Pa reći, obećao sam im pras. Obećao sam im pras. To će biti uskoro. Reci da ćeš sad početi od početka da igraš kad se ne hoće. Hoće, što neće. Hoće, što neće. Ali ja ne. Juk. Ja, Juk. Ja, Juk. Očekuje se neku ponudu. Ja, Juk. Lepat stigne ponuda. Ja, Juk.
Za neke pare. Ni zašto. Ni zašto. Ne radite i vas na previce. Dalek. Ajde sad. Hvala lepo što ste me gledali. Hvala lepo. I pojute sam. Joj, vajke ti je. A gde ovo se nalazi sad? Kako ti dođeš na ovdje? Kako je? Ovo ti je na internetu, pa ima YouTube, ima sajt, ne, ima snimak. Ajde, kažem gde si, kako si ušao na ovo, ceca na ceca, ovo je, ceca to je, to še to je, sve.